Hristos Vaskrse svima. Srećan praznik i želim vama i vašim porodicama, našoj vojsci, našoj armiji da ima mir i da, ali da uvek budno čuva i naše nebo i sigurnost svih naših građana. Hvala vam na tome što radite uvek i kad su praznici i kad je nevreme i kada smo svi po kućama. Hvala vam na angažmanu i hvala vam na ljubavi koju pokazujete prema našoj otadžbini. Mi ćemo gledati da u toku ove godine pokažemo, pored modernizacije naših osnovnih sredstava, pored činjenice da bar s uniformama više nema problema, gledat ćemo da i vaše primanje bude nešto bolje, da budete zadovoljniji i da više toga možete da vratite svojim kućama, svoje deci, svojim suprugama, svojim porodicama. Hvala još jedan put za sve i molim vas poslužite se. Još jedan put srećan praznik, Hristos Vaskrse. Svima vama želim srećan praznik i svim hrišćanskim vernicima, dakle, srećan Uskrs sa pravoslavnim vernicima, Hristos Vaskrse, u nadi da u miru i veselju proslavimo veselju. U miru i dobroj veri proslavimo Vaskrs i verujem da ćemo imati dobru i uspešnu godinu u kojoj će naša zemlja ostvariti dobre i važne rezultate na različitim poljima. Takođe ponosan sam na našu vojsku, na ove momke koje smo jutros obišli i ove naše protivraketne sisteme. Videli ste modernizovane radarske sisteme. Ovo je jedini sistem koji na ovim prostorima može da hvata nevidljive avione. Dakle, modernizovan je sistem. Da smo imali ovako modernizovan sistem 1999. godine, verovatno bismo i nešto više neprijateljskih aviona mogli da oborimo. U svakom slučaju nama i dalje predstoji modernizacija sistema protivvazdušne odbrane, ali sam presrećan zbog načina na koji ljudi održavaju tehniku, zbog načina koji ovi dobri vojnici se bore za svoju zemlju, kako je štite i čuvaju. 98% ispravnost tehnike. Ako ja, Ljubiša, nešto pogrešim, molim te, ispravi me oko bilo čega. 98% ispravnost tehnike ovde. Razgovarali smo o daljoj modernizaciji našeg ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane. Očekujemo pojačanja u narednom periodu, koja bi značila sigurno nebo nad Srbijom, koja bi značila slobodu za građane Srbije, nezavisnost naše zemlje i unutrašnjem i spoljnopolitičkom delovanju. Zadovoljan sam činjenicom da kada sam došao kao ministar odbrane, naši vojnici su nosili one pešadinke, one šumarke, uniforme. Danas nemamo problema, svi imaju najmanje po 2 para, plus rezervni par, plus rezervne uniforme. Imaju svi dobre čizme. Ono što nam ostaje pre svega za vojnike i podoficire da povećamo plate i to ćemo ove godine da uradimo. Nešto ćemo i ovim višim činovima, ali značajno više. Ako to bude moguće, dakle, to vas molim da vi sednete, mislim da je to moguće, da ne idemo linearno, već da to uradimo za one koji su nam veoma važni u sistemu odbrane, a to su vojnici i podoficiri, dakle, vodnici i zastavnici. Takođe, važno je da kažem da smo ove godine već 500 vojnika uvećali broj u našoj armiji, još 300 ide u septembru vojnika, više od brojnog stanja koje smo imali i planiramo već i za sledeću godinu još 500 novih vojnika. Dakle, to je ono čime uvećavamo brojno stanje naše vojske, naše armije. Istovremeno ono o čemu smo i danas razgovarali i sa čim ćemo nastaviti, to je kako i na koji način da dalje finansiramo našu namensku industriju, da damo jednu dodatnu injekciju koja treba da bude motor razvoja naše ekonomije, pre svega zapošljavanja naših ljudi, ali i da obezbedi dalju modernizaciju i unapređenje razvoja naših oružanih snaga, dakle, na koje smo veoma ponosni i mislim da ćemo to ove godine da uradimo. Dakle, Krušik smo uspeli da podignemo, još nam je nešto potrebno, dakle, i ova nova kovačnica počinje da radi. Potrebno su nam dodatne ulaganja, pre svega u kragujevačku zastavu i tu ćemo najviše da uložimo
i potrebno nam je naravno i dodatno ulaganje u Milan Blagojević Lučani, da se što brže završi fabrika u Uzićima, da bismo mogli 7,62 da proizvodimo, a da ubrzamo proizvodnju 12,7 mm. Dakle, to su stvari koje su nam prioritet i razume se da rešimo pitanje teleoptika fabrike žiroskopa koja nam je takođe veoma važna. Dakle, to su, pri svemu tome očekujem da i češka fabrika Zbrojevka dođe u Kraljevo, a ako ne oni, onda ćemo mi novi jedan montažni sistem i novu fabriku da napravimo u Kraljevu, jer sam to i Kraljevčanima obećao, a već imamo jedno takvo Jugoimport ima u Velikoj Plani i takvu fabriku bismo napravili i u Kraljevu. Još jedan put želim svim pripadnicima naše vojske, naših oružanih snaga, našim ljudima koji za Vaskrs i za sve druge dane kada smo mi svi ostali kod svojih kuća, dakle, a koji moraju da čuvaju i štite našu zemlju, želim da im se zahvalim na tome, a svim građanima još jedan put srećan praznik. Uzgred, ovo ste videli kako su maestralno izveli, iako je ovaj zadatak koji mi izgledao jednostavan, vrlo opasan i vrlo složen, zato što ove rakete Neva imaju 450 kg eksploziva, dakle to je bilo koja greška iz kamiona koji bi dolazio na rampu može da izazove katastrofu. Oni su to iz prvog pokušaja veoma brzo i brže nego što su norme uspeli da izvedu i pokazali ozbiljnu pripremljenost za delovanje u najsloženijim mogućim uslovima. To je njihov posao. Oni koji gube imaju pravo da se ljute, imaju pravo da kukaju, tako da pustite ih da kukaju i neka rade to svaki dan. To mi ponekad dođe smiješno kad gledam kako ih komesari sa RTS-a promovišu i šta sve čine za nekoga kad ih se skupi 100 ili 200, pa ja takvi skupova dnevno imam 700 po Srbiji, trebalo bi jedno ceo dan da se vrti na takav način. Šta da radite? I to pustite i sklonite se i kažete to je u redu, moramo da vas držimo kao malo vode na dlanu, radite šta hoćete i to je to. Dokle god hoće neka protestuje. Sve dok je mirno, sve dok se ne ugrožavaju prava drugih građana. Ja želim da vas podsjetim na nešto drugo. Kada sam govorio u kampanji da se priprema takozvani makedonski scenarij, odnosno scenarij u kojem će pojedini predsjednički kandidati, pojedini političari pokušati da nasiljem ostvare sve ono što ne mogu na biračkim mestima, sve ono što ne mogu kroz volju naroda. Onda su mi govorili kako to nije istina i onda su njihovim dosovskim novinama pričali od Danasa pa nadalje kako su to Vučićevi izmišljotine, fantazmagorije i ne znam nije šta sve. A evo danas sami najavljuju nemire, radikalizaciju i tako dalje. Dakle, sve dok je mirno, sve dok oni šetaju, mogu da šetaju još 10 godina. I mogu da izražavaju svoj protest koliko god hoće. Kad budu ugrožavali tuđa prava, kada budu nasiljem pokušali bilo šta da reše, tada će država da reaguje. Dakle, nasilje, država, nasilje, siledžijstvo, država nikome neće omogućiti i dozvoliti. To nije lako pitanje. Ja sam rekao šta sam dogovorio sa predsjednikom Putinom, a to su MiG-ovi 29, to su modernizovani tenkovi i to su borbena izviđačka vozila. To su 3 stvari koje smo dogovorili po 30 komada i ovih 6 komada, dakle MiG-ova 29. MiG-ovi 29 u sistemu sa našim radarima koji će da budu i još moderniji i još bolji, pošto nam je potrebno jedno pukovsko komandno mesto u budućnosti. Ukoliko planiramo S-300, za to nemamo dogovor, ali ako to smem, evo sad da vam kažem, po prvi put sam to pomenuo u razgovoru sa predsjednikom Putinom i razgovarali smo o tome. Razgovarao sam o tome i sa predsjednikom Lukašenkom. Tako da nemamo nikakav dogovor po tom pitanju, ali to je za nas veoma važno ako bismo imali 2 diviziona i jedno pukovsko komandno mesto. Dakle, to bi za nas bilo rešenje za dugi niz godina. Ukoliko bi u resursu bilo recimo 15 ili 20 godina. Mi sarađujemo pre svega sa KFOR-om. Mi tu imamo saradnju i partnerski odnos, tu radi naš generalštab direktno i naša vojska radi direktno sa KFOR-om. Imamo tu vrstu saradnje, a sve ostalo mi gledamo i držimo pod kontrolom. Dakle, sve naše službe i ne bih da ulazim sada u sve detalje, ali dakle, pomno pratimo sve što se zbiva u Prištini, dakle, i gledamo šta i kako i na koji način možemo da reagujemo. Veoma pažljivo pratimo i
zabrinuti smo iz različitih razloga, ali kao što vidite zadovoljni smo, mislim da je dobro da se na vreme otkrivaju i ćelije islamske države, mislimo da ih ima još na Balkanu i po tom pitanju smo uvek spremni sa različitim faktorima i iz NATO, ali i iz drugih obaveštajnih službi od Nemačke, Američke i mnogih drugih da sa njima sarađujemo. I po tom pitanju veoma uspešno sarađujemo. Dakle, po tom pitanju pre svega ekstremnog islamskog faktora imamo veoma ozbiljnu saradnju sa tim ljudima, ali, znate, morate da osudite istovremeno i naše ljude, ma kako imali mentalne poremećaje koji oštećuju džamije i nema tu velike filozofije, zato ja to najoštrije osuđujem, vidim da je taj čovjek uhapšen iako ima istoriju mentalnih bolesti, to su nedopustive stvari i srećan sam što u centralnoj Srbiji ili na teritoriji koju mi efektivno i u potpunosti našim snagama bezbednosti kontrolišemo, takvih pokušaja nigde nema, jer to Srbija neće da dozvoli nikome. To se jedanput dešavalo u ovoj zemlji u poslednjih 10 godina, više se neće dešavati. 10, 12, 13 godina, izvinite, ako sam pogrešio. Pre svega želim da uložim ogromnu energiju i ogroman trud u napredak domaće industrije, naše namenske proizvodnje. Mislim da tu leži naša velika mogućnost da razvijamo, unapređujemo i ubrzavamo rast naše ekonomije, ali istovremeno da opremamo naše snage. Evo, oni su sad imali u Nikincima, ako se ne varam, u Nikincima ili u Čačkoj, gađanje sa Lazarom. U Nikincima imali su gađanje sa Lazarom, dakle i sa 12,7 i sa 30 mm, perfektno se pokazao, uskoro ulazi u serijsku proizvodnju i za našu vojsku. To je za sve one koji su pričali da to nemamo i kako to izmišljotina. Eno, već ih u policiji ima 6 ili 7 komada. Takođe, to ćemo da radimo. Sad je Nora na poslednjim ispitivanjima, onda i ona ulazi i naš je plan da ih imamo, ako se ne moram, ministri i generale, 18 u sistemu naše odbrane, tako da sve ono što nismo završavali decenijama to radimo. I otkriću vam još jednu, nije tajna, ali možda i jeste. Mi smo godinama terani da uništavamo naše strele, pa sam se ja pitao čime ćemo da oborimo neprijateljski helikopter. Strele smo uništavali, hvalili se kako zarađujemo velike pare, uništimo jednu strelu, $250 dobijemo. I onda smo mnogo srećni kad dobijemo $250. Sad sam rekao, nema više uništavanja strela, ostala nam je još strela, sad obnovite resurse i više nećemo da se hvalimo kako svoje oružje uništavamo za $250. Nama su strele potrebne, obnavljamo resurse zoljama, dakle to su ručni raketni bacači, obnavljamo i podižemo našu vojsku, sve ono što je bilo razarano i uništavano i mislim da će biti na veoma, veoma visokom nivou u regionu, svakako bez premca. Pošto ja da se izjašnjam kad se Rusija izjasnila i demantovala to. Interesantna mi je kampanja koja se vodi. I kada vidim način na koji kreće kampanja i kako krene iz zagrebačkih sredstava informisanja i koji brže bolje beogradski mediji to preuzmu, meni je sve jasno. Verujem i vama. Mislim da smo čuli precizno i nedvosmisleno objašnjenje ruske ambasade i mislim da će se čuti objašnjenje i ruskog MID-a. Ali mi je interesantno kako i na koji način to ide. Koji je stav Srbije u tom pitanju? Stav Srbije, nemam ja šta da verujem ili ne verujem. Mi nemamo informacije da Hrvatska ima S-300, inače to ne može da se sakrije. To nije igla. To je mnogo veći raketni sistem od ovih koje vidite, dakle. A šta je ko sa kim trgovao, to je neko drugo pitanje, neka druga stvar i ne želim u to da se mešam. Da li mi želimo da ojačamo svoju protivvazdušnu odbranu? Da, želimo. I to ćemo da učinimo. Da li želimo da ojačamo svoje vazduhoplovne snage? Da, želimo i to ćemo da učinimo. I bit ćemo vrlo uspešni po tom pitanju. Dakle, ja mislim da je to nešto što zahteva odgovornost, posvećenost u našem radu i mislim da stvari polako, ali sigurno dolaze na svoje mesto. Za to su naravno potrebne godine, nisu dovoljni dani ili nedelje, ali ja očekujem u nedeljama koje su pred nama i da prva isporuka iz Ruske federacije dođe u našu zemlju oko oruđa i oružja koje smo dogovarali, a na to se samo nasmejete. Znate, to tako mali Đokica zamišlja da je moguće da promenite narodnu volju.
odlukom političara. Ne znam samo odakle im takve ideje da onda bi se pravili izbori za RIK. Onda onaj koga RIK izabere, a ne građani, taj je onda predsjednik. To je prosto smešno, kao za malu decu. To je, ne znam šta da izgovorim na to. A to da menjate člana RIK-a zato što je častan, pa nije hteo da glasa onako kako mu političari naređuju, pa to ja mislim najviše govori o tome. Tako da, inače, Upravni sud je taj koji uvek može donese odluku. Ja sam siguran da će doneti RIK, uvek verujem u to da ima dovoljno časnih ljudi da razumeju šta je izborna volja. Nekada smo imali zemlju u kojoj se znalo da se ljudi bore za poštovanje izborne volje. I ljudi su izlazili na ulicu da bi se borili za čuvanje svoga glasa. A danas bi neki političari da teraju neke ljude na ulicu da se bore za njih, a protiv narodne volje. A protiv volje ljudi koji su to nedvosmisleno pokazali. Ali šta da radite? Rekao bih to i u tom teatru apsurda morate na takve stvari da se naviknete i prosto ništa više od toga. Jednoumlje postoji uglavnom kod onih koji nisu u stanju da čuju i da razumeju da postoje ljudi koji drugačije misle. Kao što vidite, ja sam veoma ponosan na činjenicu da smo dopustili izraženoj manjini, ne tesnoj manjini, već izraženoj manjini, smo dopustili da čini sve što želi, da govori sve što želi, ali se plašim da neki političari sa te strane nisu spremni ni da čuju, ni da saslušaju drugačiji stav, niti da žele da vide da postoje ljudi koji drugačije misle. Ili ako misle, onda valjda nemaju pravo na to mišljenje. Ili ako im čak i daju pravo na to mišljenje, onda kažu vi ste niže klase, vi ste nižeg reda, mi smo iznad vas, mi smo zbog nečega bolji, valjda imamo skuplje jakne i cipele od vas, pa smo zato bolji od vas. Vi ste krezubi ili ste, ne znam, ovakvi ili onakvi. O tome bi sve moglo da se diskutuje, pogotovo o obrazovanju i o svemu drugom, ali to vam govori o tome koji političari nisu u stanju da prihvate realnost i koji ljudi nisu u stanju da saslušaju neke druge. Ja jesam i zbog toga sam zadovoljan. Granice dok nekoga ne napadnu. Kada nekoga napadnu ili budu napadnute institucije, to je granica. Do sada ništa od toga nisu učinili i zato mi podržavamo ove proteste. Zato su ovi protesti praznik demokratije u Srbiji i mi se time ponosimo. I nema potrebe za bilo kakvom nervozom. To vam pokazuje da su i pojedini mediji nervozni, to vam pokazuje da su nervozni i političari koji su mislili da će da izazovu ne znam kakve reakcije vlasti. Neće da izazovu nikakvu reakciju vlasti. Dakle, samo šetajte, radite što želite do mile volje, nikakav problem nemamo. Što se tiče pobune bogatih protiv naroda, običnog naroda, svako ima pravo da se buni, pa i bogati. Ja ne mislim da su svi tamo bogati, ima tamo i ljudi koji nisu bogati. Da li ima bogatih? Ima i bogatih, i to prilično bogatih. Oni koji su dobili mnogo od države, oni koji su zaradili ogroman novac od države, oni koji su na druge načine zaradili ogroman novac, ali ima i onih koji to nisu. I da mi ne pravimo istu grešku koju oni prave, vređajući i omalovažavajući sve ljude na jednoj strani. Tamo ima ljudi koji na takav način razmišljaju. I takav način mišljenja moramo da podržimo i moramo da razumemo. I u skladu sa tim moramo da reagujemo i moramo da pronalazimo rešenje za budućnost. Dakle, i po tom pitanju moramo da pokažemo razliku. Jer ja svaki dan, kao što sam i prošli put odgovarao na pitanja američke televizije, insajdera, ovoga ili onoga, svaki put sam spreman na svako pitanje da odgovorim. Ma koliko im se ne dopadao, ja sam demokrata po prirodi. A oni nisu. Oni neće da odgovaraju na vaša pitanja, jer za njih vi niste novinari, nego ste niža rasa i niža klasa. Za mene takvih nema. Za mene su svi isti i takav će biti kada budem predsjednik, ma koliko mi je bilo teško da odgovaram na stvari koje malo smisla imaju ili nimalo. Ali ja mislim da je to nešto što je normalno, da je to lekovito za našu demokratiju i da je to važno za političku i demokratsku budućnost naše zemlje.